Ana, sveta Vuć. E, dobro, ali ne treba jedan štap isto. Ajde, to je vanu spazo, ja već. Hoćeš? A ti pec jaja. A što nađemo po lovinu? Evo, misliš da ona sme? Mora da sme. Ajde. To što je iz Jagodine. Ajde. Čekaj, uzim tako se ofatbala, kao da smije. Ajde. Kao da ona opasna. Je, čekaj, dusim samo jedan malo duži štap. A gdje ćeš naći štap? No, ne, ovo zašto kožarovni. Idu sobi. Je, ovo, evo ga ovo. Evo ovo je tamanje. Za šta? Da u, za pjetlo? Neću da udari, voli. Ajde. Ja, kaži mi, koliko može bude agresivan? Mnogo. Ako je... A možeš da ga odalamiš tako? Uf. Kao tenis. A, a šta koji je stvarno mnogo agresivan? Pa ne može biti jači od tebe. Ali Deniz je ukrcao dva puta za nos. Pa moraš da vidiš gdje leti. Ajde, zovi. Idi. Ne, ajde probamo same, neću da delim, ako ne moram da delim. O, jesi, sipca. Čekaj. Čuješ? Čekam. Aleks, to je pobuna, Aleks. Čekam. Znaš šta je vrlo moguće, da je u stijenu negdje? Da li je u stijenu? Ej! Kuku. Gde si? Ja ne smijem ući. Ja, vidi ga. Idu pičku, mate se prema da ima. Gde je peta? E, keš je negdje u sijenu bila ova. Je li u sijenu? Da li je u sijenu keš? Ne pitam ponija, pitam vas. Je li? Neće da nam kaže. Ovo je kokoška vamo. Ovo. Kokoška. A gdje je taj peta? Tu je ono malo pre nije ni bio peta. Ono bijelo nije. Čekaj. Ja, zablokirat ne, oni nas namjerno ovaj... Znaš, zablokirat će nam izlaz, vidi. Ništa, ajmo. Vidi šta rade. Ja, ovaj maše krilima. Ja, Alex. Maše krilima. Maše! Sad će, tvori kapi. Aj za van. Ja. Za van. Jel smeš, smem! Ja sam 45 minuta drži su za kapiju. Kako ćemo mi da uzemo jaja od ovdje? Ne znam, čekaj, ostava ovdje. Ovdje. Čuješ? A? Mi nema šanse da uzemo odakle jaja. Ako budemo ovako nastavili. Čekaj, stani. Šta je? Daj, ne zajebaju, pa ne baš toliko glupo. Sad u poljskom WC-u ima neka pločica koja se pomera. Znaš, u poljskom WC-u ima neka pločica koja se pomera. Ne bi ova se pomera. Ne. Ne. Ma ne. A ovo? Hop. Pomera se u njemu, to što? Ne, to je slučajnost velika. Ali nemam gdje da se stavite. Sam sekund. Je, da li moguće da je stavio stvarno tamo kod Tonija? Da je ono stvarno bio znak, a? Moguće. Šta misliš? Pa moguće, što nije moguće. Ajde da uđemo. Da idi, zove Spasojevićku. A? Idi, zove Spasojevićku. A tu nema šanse da može da mu iskisne. Tu zaboravi. Nije on glup. Čuješ? A? A možda te pade stvarno ne postoje? Jesi ušla? Da, tu sam. Šta je ovo? Ko je? Za šta je ovo? A ne bi stavio to tako javno.
Pa, to je najbolji štek. Staviš na vidno mjesto gdje niko neće da traži. Gdje je previše očito. Jo! Jo, Bože! Jo, pičku. Pravo nešto za neki. Ja ću onaj šta pići. Jesi dobro? Uzmi taj. On se spremio za breakfast. Čut, čut. Kako jako je ovo osmakče. Ovo osmakče će ubići, ima što nisam došla sa zamicu. Ali nimaš mnogo stvari u pičku materi. Sao, jastuč će iskisli. Nije tu sigurno. Slušaj, on se vjerovatno penje negdje, a gdje, ne znam. Mogu ti da mi njemu ovdje zalijemo šteke? Pa nije on pametniji od nas u pičku, mater. Ma da ima taj mužu je... za lopo. Tu ne možemo. On ne može na ovaj sok. Na ovaj gode krov bi mogao možda da stane, jer je ravniji. Ja da su pravi u kamar. Joj! Joj! Si čula ovo? To sam ja bila. Jebis. Bože, znaš ti koliko imam strah i pobio ti staraču živoću. Ne vidim, Nena. Ne vidim. Pa šta će mi? Šta je ovdje razvaljeno? Gledala sam tu. Mm, ovo je za bijeg. Jo, ti izlazi. Armaturu čupam iz temelja sreće. Šta ćemo? Pa ne znam. Nisi mi sve, nego ni jaja nismo našli. Ja, nema kipsa. Da kada bi kada ušli, da bi oni napravili zasad. Jer su se već ono krilima razmahale. Nastavit će ovo. Znaš? Bit confused. Hoćeš nam reći da li je ovdje ili je tamo? Da li je u Rajskom? Da li je keš u Rajskom? Nije, kako se ovo zove? Pa Rajski vrt. Da. Da li je keš u ekonomskom? Klivni nešto uradi. Neće da razgovara sa nam. Nije možda isti čovjek. Pa nije sigurno. Kamerom u ekonomskom, a? Nije sigurno. Nije, a? Bože, je hladno, a? Kada ti nije upaljen? Jebujte, Marko. Gdje ste mi? A ja, išla da... Tražiš mi kešu. Ovo džabe to tražiš. Nije to uključili, ali... Falo mi je, Boga oca mi falo. Šta? Ma falo mi je četvr... Da, ali ne, tebi sam kupio, nego ne, opet mi nije falo. Kome si kupovao još? Ne znam, kupao sam samo u principu nama, caru. Da li car možda se krivo prebroju ovim... Ne znam. E, pa nešto su imali sad neku... Koliko dođe kilo banana, nemaš ti pojma. Koliko je kilo banana? I kilo mandarina. Ne vidim, mi je zafalio pička. Ja pitam kameru, da li je bonbonija i kamerova. Ona se muči tamo. Sve guske, sve. A čekaj da tu raspadeš. Ajde da vidimo šta kome fali. Kome fali, tebi ne fali ništa. Dobro, mogu na doknuti. LDA, ma ne treba ništa. Možda me zajebava, razumiješ? Ne bi uglavnom 4 LDA, to sam uzao. Evo ti, uzmi ovoj kes. Ulje nije moja. Ovdje su 4, znam. Evo, ovo uzmi da sad. Sijepa je poslije sve sebi. Kvasac uzmi sebi jedan. Morao sam uzeti veliki. Bio je samo veliki majonez za 40. Ali sve nosim dala ti.